Poštovanje, dragi prijatelji, zaista se radujemo što smo sa vama u još jednom izuzetnom izdanju Svjetarnom Ea. Baš tako, i ovo izdanje će biti izuzetno i po našim novitetima i po hitovima. Evo, ja koristim priliku da vam i ja kažem dobroveče. A dobroveče vam kaže i naš veliki narodni orkestar muzičke produkcije Renome, koji će pratiti sve izvođače ovoj lepoj emisiji. Pa predlažem da krenemo sa mladim snagama, mislim da će ovaj maleni biti velika zvezda. A maleni se zove Dino Dizarević i peva pesmu Neretva. Dobrodošli, dragi prijatelji.